Žarko, neko je telefon zaboravio. Moj telefon, ja sam ga tu stavio, isključio sam. Ne, stavio sam tu... Nego odmah primeti. Žarko, stavio sam tu da te prisluškujem. Pa, pretpostavio sam. E, a kad je teško i kad su ove zamršene situacije, eto ti kod nas u studiju. Pa dobro. Rekao sam malo pre, ne znam da li ti to prilog umeš da kažeš, nekad nam to odzvoni onako baš grubo, ali na kraju se ispostavi da iz tog policijskog iskustva... Jesmo sve bili u pravu što smo ovde pričali. I za Makedoniju, i za Periša, i tako dalje. El ima nade... Nema ništa u Makedoniji. Nema ništa. Nema ništa. El ima šanse da ipak voda ide na moju Vodenicu, da Danka može da bude pronađen i nekako da dobijemo čak i za vreme ove emisije neku vest? Sve što je veći protok vremena, bit će teško. Ovde vreme je najjači faktor. I moj neki stav, ovo koliko sam čuo ovako preko medija, ja nemam drugi vid informacije, nije to u Beogradu, pa da mogu kontaktirati nekog od mojih kolega i tako dalje. Ovde sa roditeljima treba odraditi posao. To je moj stav i ništa više. I da se forenzički obradi njihova kuća i šire lice mesta u kući, ali forenzički. Šta to znači? Pa da se primene sve kriminalističke taktičke mere i radnje radi detektovanja određenih tragova koje mogu uputiti na način izvršenja ovog nestanka. Jer ta priča, ja okrenula se da dan detetu vode, ova mala nestala, to je, mislim, glupa priča. Nije to Las Vegas, Pet Avenija u Njujorku i pa to tako u onoj gužvi da se ti okreneš i da ti nestane dete. Ovo je selo, mislim, i tako dalje. Svi se poznaju, ljudi između sebe, i tako dalje. To je dete neko smotno stavio... Do duše njih ne poznaju, oni ne žive tu, oni su tu navodno došli. Jesu Romi oni? Ne. Nije romska porodica. Ali ne žive tu. Najbliže komšija je sad naš kolega. Dobro, dobro, ali samo je, malo je mesto da bi se to tako nešto desilo. Drugo, treba porodicu, ja kažem, oca i majku dobro treba obraditi i videti iz njihove ličnosti da li postoji motiv da ovo dete nestane. Oni su rekli da prestaju pretragu terena i da se baš bacaju na to, ali sad je došao bager, to ne spada u pretragu terena. A šta radi bager? Ne znamo, sad je došao. Pokušamo da dobijemo informaciju. Ovo kruče bager oko kuće da raščišćava nešto. Ne znam, mislim, policija nekad neke poteze u ovakvim stvarima radi iz očaja. Znate, ajde ovo da probamo, nema tu probanja. To prvog dana kad se desilo, treba više ekipa napraviti koje će raditi u različitim pravcima. Pa posle određenog vremena u štabu svi sednu i razmene informacije. Znači, ja sam rekao, jedna ekipa mora roditelje dobro da odradi i njihovu kuću. Znači, njihove ličnosti moraju do detalja da se odrade, uža porodica i sve ono što bi svaka onu informaciju obraditi koja može da bude motiv nestanka ove devojčice. Druga ekipa, naravno, pretraga terena da se radi sa službenim psima. Odmah je to trebalo uraditi. Paralelno, jedno, drugo. Svi paralelno moraju da rade. Dronovi, sad imamo, hvala Bogu, dronove. Sve to treba odraditi, blokirati šire područje Bora, da o graničnim prelazima da ne pričamo. Ali po meni ovo iz ličnosti roditelja ide ova priča. Da, ali mogu nešto da te pitam, ali iskreno. Kažu, Ministarstvo unutrašnjih poslova traži i od medija i od nas da nekako se uzdržimo od suvišnih informacija koje će ometati istragu. Šta su suvišni? Kako mi? Komentari pogrešni, bošno su loši. Pa imali ste slučaj Jelene Marjanović, kakve su se sve gluposti pričale i pisale. Mogući motivi i tako dalje i tako dalje. Da ne ispadne sad da ja napadam medije i tako dalje. Ali po meni mediji u ovakvim situacijama najbolje je da se suzdrže od donošenja svojih nekih zaključaka sa lica mesta, davanje mogućih motiva kako oni vide stvar, nego trebaju samo da prenose informacije koje dobiju od policije i ništa drugo. I da što više sa fotografijama, objavljivanjem, da kažem, traženja pomoći od građanstva i tako dalje i tako dalje. Ali da oni sednu i da daju svoja operativna razmišljanja, pretpostavke, mogućnosti, to nije dobro. Da, i sad ne znam što je gore. Kad policija neke informacije da, oko toga se onda napravi kulitost. A kad ne da,
sad mi delo, policija nikad manje nije davala informacije. Vidite, po policija se opekla na slučaju Marjanović i sad vode računa šta pričaju. Ali efekt je isti. Mogu da vam objasnim. Sad, na primjer, vi pošaljete ove roditelje na poligraf. Ja bi juče, na primjer, da sam radio na tom slučaju, odmah roditelje poslao na poligrafsko testiranje. Navodno jesu. Ali ozbiljno poligrafsko testiranje. Znači, na poligrafsko testiranje na okolnosti nestanka deteta i na verodostojnost njihovog iskaza koji su dali. E sad, vi ne možete dobro poligraf odraditi ako danima štampa izbacuje koje kakve detalje sa lica, mesta, sa uviđaja, onda će osumnjičeni sutradan odreagovati na poligrafu i reće da, pa ja sam to pročitao u novinama, zato sam odreagovao. Odatle meni je saznanje neko vezano za sam događaj. A šta je to, šta je vama polazište? Šta vas vodi ka roditeljima u vašem slučaju? Pa, vodi me prvo, da kažem, kolokvijalno šuplja priča njene majke kako je dete nastalo. To je totalno nebulozna priča. A tu ćete sa jednom majkom da imate dvoumljenja, pošto smo Jelena i ja pričali i šta si mi rekao? U terazijskom tunelu druga priča više. Moje se dete zaista izgubilo za sekund i po. Ali upravo ste ovde... Ovo je selo. Ja sam samo rekla i ova stručnjakinja za bezbednost koja je bila pre vas i složila. Dobro, ali ona se složila... Ako je majka nevina, može da dođe do problema, linčuje javnost. Već je linčuje javnost jer razmišlja puno njih kao vi. Ne, ja vam pričam kao... Samo mi da nađemo zdravu meru. Jelena, ja pričam kao policajac, a ne pričam kao čovek koga će mediji da cene ili ne cene. To stvar medija. Ok, znači vi ne verujete u tu priču. Ja ne verujem u njenu priču i ja mislim da mora kvalitetna kriminalistička obrada da se odradi prema majci. Ja bi sa početak roditeljima odredio pritvor od 30 dana. I majci i ocu. I ocu i majci. Jel ti si odgovoran za dete od nepune dve godine? Da. To prvo, imate osnov prvi zakonski... Čak i 20 meseci, nije da... Eto, znači, ima već zakonski osnov, postoji da im se odredi mera zadržavanja, a onda polako... Zbog zanemarivanja. Tako je, zbog zanemarivanja. E, onda je sasvim to druga priča. To je ono ko što sam, ako se sećaš, Boško pričao za Periša, da su njegove, da je velika greška bila što su prijatelji otišli za Hrvatsku, svi u CZ, lepo, imao si osnov zbog kokaina da ih sve zadržiš. E i ovde imaš osnov da je zadržiš roditelje i onda polako da se radi njihova ličnost, temeljno, svaki dan da se radi. Mora nešto tu da izađe iz njihove ličnosti. Mora. Jer pazite, ako je neko tempirao to dete, to nije bilo ad hoc tog dana. Naišao neko kolima i strpo dete u auto. To je, ako je neko radio, to se planirano radilo. Znači, bila je observacija te kuće, tog deteta više dana i čekao se, znači, pogodan moment da se otmica odredi. E sad, ako je otmica koja za motiv ima sticanje protivpravne imovinske koristi, već bi neko kontaktirao nekoga vezano za otkup. No, možda ne znamo, možda policija krije. U to ne mogu da ulazim, da policija i po meni ne bi trebala policija da iznosi te stvari. Iz operativnih razloga. Može da kaže, ako izađe to u javnost, ubiću dete. Jednostavno, to otmičar može da kaže. Naravno, on to fingira u većini slučajeva, oni to ne pričaju istinu. Sljedeća i najopasnija stvar koja može da bude da je dete oteto zbog transplantacionih organa, zbog pedofilije i neko zbog nekog svog izopačenog seksualnog uma. Da. To su one najgore varijante koje niko ne žele. Ali mogu drugu stvar da te pitam? Može. Prvi snimak koji je izašao sa tog prostora bili su neki mladi ljudi koji žive tamo i kažu, znate šta, ovde ima i divih životinja, ovde i gusto šiblje. A šta je došao vuk u ulicu? Pa nemam pojma. Jel vidiš da tražim izlaz u tome da možda nekako iz nego da nisu najgore situacije? Pitam. Ja pričam, dete je udaljeno od te šume. Znate, ne može, dete je video komšija kako stoji kod neke kapije tamo. Posle je rekao da ne zna ni da li je to dete, da li je dečko, da li je devojčica. Sve to sa rezervom, ali vidite, vi morate obraditi lice mesta operativno. Nezavisno od forenzičke obrade lica mesta. Nego operativna obrada podrazume ovo što vaš novinar radi. Ide od kuće do kuće pa priča sa stanarom. Je li to okej što radi? Novinar to ne treba da radi. To treba policija da odredi. Policija je trebala izolovati ceo taj kraj, uđe unutra, ja kažem, jedna ekipa uđe i radi operativnu obradu lica mesta.
druga ekipa da radi roditelje, treća forenzička ekipa da radi obradu lica mesta sa forenzičke tačke gledišta. Jesu to ove iz počatora? I to je štab. Tu, samo štab? Štab. I jedna ekipa da radi pretragu terena. Naravno, policijske patrole koje su na putevima i tako dalje, da rade kontrolu saobraćaja, pregled, znači, dobro, svaki automobil dobro pregledati sa psima, da i tako, o granici da ne pričam. Jasno. Da. I sva lica koja su na tom području registrovana kao seksualni prestupnici, treba im upadati u stanove, na pretres, detaljan stana, njihovo privođenje i poligrafsko kakar testiranje. Kakav nam je taj registar, valja li? Pa da vam kažem, svako ko je bio na izdržavanju kazne zatvora ili je bio hapšen po tom osnovu, on je evidentiran, u našim evidencijama se nalazi kao lice koje je sklono vršenju takvih krivičnih dela. Vi se bavite posledicama kad se nesreća nažalost desi. Nažalost. A šta biste, ajde probamo da, bude, da nešto konstruktivno izađe iz ovoga, šta bi bio savjet roditeljima? Može roditelj, osim naravno da pazi i da gleda na svoje dete, ali opet ne bih da osudim. Naravno. Šta može roditelj da uradi? Pričali smo malo pre o slikama na internetu, koliko su one opasne. Šta biste savjetovali, da, šta se često radi, a vi biste kao neko ko je prošao najgore, rekli nemojte ovo raditi. Ja sam stalno govorio nekim svojim prijateljima i tako dalje, da ne stavljaju na mobilne telefone slike svoje dece, kao screen servere, one, znate, ono, stavi, drži dete, ljube. A to se sve može kopirati, Jelena. Stvarno, screen server. Pa evo, sad su digli, evo, danas su uhapsili 4-5 osoba koja su koristila te fotografije i tako dalje. Uhapšeni. Screen server kopiraju, tako je, imaju... Što, samo priđu? Imaju načine određene i tako dalje. Drugo, postavljati slike svoje dece na Facebook stranicama, na svim tim društvenim mrežama, to je velika greška. Izvinite, ljudi koji su napravili te, njih pet ima te društvene mreže, svoje deci dnevno daju 20 minuta da budu na telefonu. Pa to neko nek objasni. Oni, ljudi, tvorci Google-a, ovoga, onoga, 20 minuta dnevno može da bude na telefonu i ne više. Znači slike dece nigde javno. Nikako, ma nikako. Ima li još nešto? To je prvo najvažnije. Drugo, vi kad izađete na ulicu, dete obavezno za ruku morate da držite. Dobro. U kom uzrastu mogu da pustim ćerke same u školu? Dok vi procenite, Jelena, vi to procenite. Ma ne mogu da procenite, ja sam paranoični. Pa možete, pa niste paranoični, nego procenite kakva je bezbednost od kuće do škole, odnosno od škole do kuće. A to mi vi kažete, koliko kretena ima na ulici, koliko ludaka. Ja bi isto da... Vladeta Jerotić je u jednoj emisiji rekao da mnogo bolesnog sveta šeta ulicom grada Beograda. Da. Sa kojima se ne zna ni šta ćete, što bi rekao naš narod, ni kućete, ni kako ćete. Šta kažu centralne gradske opštine, Stari grad, Vračar, to ima psihijatrijskih bolesnika. Ima pacijenata koliko hoćeš koji slobodno šetaju gradom. Znači do 16. da ih držim za ruku. Ja stalno pričam i već sam postao malo sebi možda dosadan ili valjda kako je čovjek stariji, ono, džangrizalo. Ja govorim da se mora institucija pozornika, policajca vratiti na ulice ovoga grada. Absolutno. I to u ozbiljnom jednom obimu i da to moraju biti obučeni ljudi. Policajci iz kraja. Policajci, tako je. Gde? Patrolu čine dva muškarca i jedna žena. Pa kad se škola završi, da stanu pored škole, da proprate tu decu, kad dolaze u školu da ih proprate, ako neko dete zatraži neku pomoć, izgubio je telefon ili nešto, da mu priđu, pa sa njihovog telefona da pozovu oca, majku i tako dalje. To je prvi onaj kontakt. Drugo, nastavno osoblje da ima odličan kontakt sa tim policajcima. Tad, kad se završi nastava, nema školsko dvorište, kući svi, jel tu se pije, drogiraju se, tuku se, zakazuju tuče i tako dalje. Nekad se i druže. To je bilo, Boško, kad smo ti i ja bili... Jeste, bilo je, ja znam. Bilo je nekada. Zadnjih 20 i nešto godina to više ne postoji. Ja dok sam bio šef odseka za krvne delikte u policijskoj upravi, ja sam sve smrti u Beogradu dobijao i povrede gde policija izlazila na lice mesta. Nije bilo dana ili noći da neko ne bude pretučen ili izbode nožem u školskom domu. Samo što u to vreme te informacije su... Nije to baš tako išlo...
Nisu bile tako transparentne. Ne, ja mogu da te pitam za ove informacije. Da. Malo pre gošće kaže 1500 slučajeva godišnje. De? Ovde kod nas. U Srbiji 1500. Da, da. A znate kako, oni računaju, ta gospođa računa, ono, muž i žena su posle razvoda svađaju kome dete pripada. Pa dete ode u školu, dođe tata kome sud nije presudio dete, pa smota dete i odvede ga kod njega kući 2-3 dana, pa onda policajci... Dobro, za majku i za deo familije to je otmica. Da, Jelena, ali otmica je sticanje protivpravne imovinske koristi. Ne možemo to otmice. Ja čuo sam o otmica. Ne, otmica je sticanje protiv... To je imovinski delikt. Aha, okej, imovinski delikt. Nije to krvni delikt. Da, naravno, jer za posle... A kako se zove ovo? Kad otac uzme... Kad dete, to je kršenje sudske odluke može da bude. Jel otac je to uradio? Nije to otac uradio da bi napravio neko zlo. Nego iz neke svoje ljubavi, razumete, on je otac. Ali opet učinio neko zlo delo. Ali učinio je prekršaj i nije ispoštovao odluku suda. Ovakvi slučajevi me žarko interesuju ovo, jer evo sad... Tako da ta gospođa trpa to sve u jedan koš, nije to to. Ja sve vreme bunim da je vreme postalo tako, očigledno, sam u krivu i prošli put si me ukorio da kao Petar Pan rekao, ali gledaj, koliko su česti baš ovakvi slučajevi? Ja u svojoj karijeri ja ovo nisam imao. Stvarno? Mi smo imali par puta, mislim, odvratno je reći, silovanja te dece. Ja sam na početku svoje karijere, nepune 3 godine radnog staža u Višnjičkoj banji, bila je romska svadba. Romska kažem zato što je svadba bila u dvorištu kuće. Znači nisu imali ljudi para da plate kafanu, restoran, ono, nego tu u dvorištu. E sad tu su one kućice koje su male i koje možeš zakoračiš i uđeš kroz prozor. Beba je spavala u kući. Molim te, nemoj da nam ispričaš do kraja. Molim te, nemoj da nam ispričaš do kraja. Dobro. Ali hoću ovo da te pitam. 6 meseci imala bebica i čovjek je... Malo pre si rekao da treba da obratimo pažnju. Malo pre si rekao da treba da obratimo pažnju. I sada kada neki ljudi, hoću ovo da te pitam, koliko ovo sad mora da nam stvori ideju pazite na decu. Na Bošku, to je od uvek ideja bila. Beograd je Beograd. U ovom gradu živi mnogo ljudi koji nisu evidentirani da borave u ovom gradu. Niti imaš otiske prstiju, niti imaš DNK profil njihov, nemaš ništa. Nemaš fotografiju, nemaš ništa. Zato kad majka izvede dete napolje, da li idu u mol, da li idu u parkić, da li idu u mek negde, nebitno. Za ruku dete drži i nema puštanja. Počne dete da histeriša, po dupence tu ga malo pljasneš, možeš slobodno, to i američki psiholozi kažu, ne treba samo po glavi, nikako dete, ono, ali po dupe tu ga slobodno možeš opandrčiti malo da se, da stiša hormone. I kad dete navikne na to, moj sin kad je bio mali, kad je bio ono, baš, on sam, kad izađe na ulicu, on sam rukicu... Jasno. A šta kažemo dete? E se ne ljuti, ne, ne. E se ne ljutiš da ti ovdje priključimo doktora Sašu Milićića, on je pedijatar, pa ćemo da vidimo šta to sa decom može, ne može. Ipak iz iskustva, nema veze. Američki psiholozi su rekli, koji su bili protiv, da kažem, oni sad su rekli da može dete pod dupencetuma. A dete krene da gurne prstu u tikač. No, ne, ne, vučem neki centar za socijalni rad na... A nije, ajde. Trenutku. Uključujemo Filipa Belana. Saša Milićević se priključuje našem razgovoru u studiju i da vidimo dok će nas razgovor dobiti. Gde je Filip? Filipe, izvoli, Filipe. Ono što kaže policajac. Boško, Jelena, evo, javljam se još jednom. Nemam trenutno nove informacije. Svaki čas očekujemo da dobijemo neke od najnovijih informacija, ali ono što trenutno mogu da kažem, kao što vidite iza mene, istraga uveliko traje. Pristiglo je nekoliko desetina vatrogasaca, spasioca koji trenutno pretražuju teren nakon što je bager raskrčio šiblje. Bager je još uvek ovde. Vatrogasci se okupljaju kako bi pomogli u pretrazi terena. Pokušavam da saznam zašto se i dalje traga, zašto se i dalje detaljno pretražuje teren oko kuće. Trenutno nemam baš najbolju komunikaciju zato što je vetar sa vama. Ne znam da li je gospodin Popović još uvek kod vas u studiju. Druga priča. Jeste, jeste, naravno. Filipe, izvini, mi se ovde zapričali, komentarišemo sve što nam pričaš. Evo. Izvoli, kaži. Nema problema.
Imao bih pitanje za gospodina Popovića, evo on kao stručno lice i kao naš čest gost koji uvek odgovori adekvatno na naša pitanja. Evo, molit ću kameru da zoomira ovu zaista gustu šumu ovde, gde zaista građani svi misle, to je stanovnici ovog sela, misle da dete od 2 godine ne može da pristupi, ne može da se izgubi. Pa evo da pitamo i gospodina Popovića šta on misli, da li dete može da se izgubi u ovoj gustoj šumi koja je i brdovita i zaista je nepristupačan je teren i oko kamere da zabeleži sve to, a kamoli tek kad se zgazi na to tlo. Ovako, Filipe, prvo, šuma gusta nije uopšte. Mi odavde vidimo unutrašnje šume, ali ajde, sad to nema veze. To dete, neko ako je imao nameru da ode u šumu, nekoga je odveo, razumete, da li u naručju, da li za ruku, nebitno, i možda je u nameri da uradi neko nepočinstvo, razumete, i tako dalje. Ali dete samo da ode, to je besmisleno pričati o tome. Filipe, hvala ti puno. Javi nam se ako budeš dobio neku novu informaciju ili ako se nešto novo na terenu bude dešavalo. Imaš nešto da dodaš? Javljam se ubrzo sa novim informacijama. Hvala puno. E, a šta sve dete? Doktore, njih dvoje su se konektovali i u istražnom su protiv i tako dobro. Izvinite. Ajde, izvoli. Imam priliku da pitam policajca. E sad, dođe trenutak, jasno nam je, moramo držati dete za ruku. Dođe trenutak kada majka i otac procene da sad može polako sam do škole, od škole. Šta su saveti deci? Kako deca mogu u susretu sa nekim kretenom, ludakom na ulici, da se, kako da se ponašaju? Sa problemom. To doktor još bolje zna, posebno sa te psihološke strane deteta. Svako, ja sam slušao profesora Jerotića, imao sam čast jednom s njim da ovako lice u lice razgovaramo. On kaže, dete do svoje 5., 6. godine što prihvati i primi i što nauči od roditelja, to nosi za ceo život. Do trećeg, ljubav koju... Tako je. To su još jezuiti pričali. Dajte nam svako dete, bez obzira na rasu, na jezik, na nacionalnost i sve, dajte nam ga po rođenju. Do 7. godine života mi ga puštamo, ali će biti dok je živo naš. U mentalnom smislu. E, to se odnosi i na ovo standardno vaspitanje. Vi morate detetu dok je malo objasniti da na ulici nikome ne prilazi sem roditeljima. Jasno. Da ono, već da ne pričam, kad prelazi ulicu, semafor, da ako mu neko nešto ponudi na ulici, sve da odbija, kontakte samo sa poznatim, nađe mu normalno komšija ili neki rođak, slučajno u redu je normalno da se pozdravi. Ma da često među njima bude, komšija mu kaže, ajmo kod mene kući, ne može. Ne, samo škola, kuća, ništa više. I stroga veza na, što kažu, na telefon. Ako je škola malo udaljenija od kuće, gde ta udaljenost zahteva korišćenje javnog prevoza, nikako, nego roditelji moraju naći način da odvezu dete do škole, da ga vrate, ako ne, nek plate neku ženu, nekoga koja će da brine o tome ako su u toj nekoj materijalnoj mogućnosti. Znate koji, ja vam kažem, u Beogradu mnogo ima bolesnog sveta koji šeta, da je profesor Jerotić rekao, mnogo, kolokvijalno da kažem, ludaka ima koji šetaju po ovom gradu, koji nisu svesni svojih postupaka, svog činjenja i tako dalje, i uvek može neka glupost da se desi, ne mogu zbog Boška ovdje da navodim primjer, da se spava 5 dana i tako dalje. Doktor Miličiću, da vas pitam, evo, pričamo o detetu od 2 godine, pričamo o ideji šta je moglo da se desi, šta ne bi trebalo da se desi, daj Bože šta neće da se desi. Kako vidite ovu situaciju? U pitanju je devojčica od 2 godine. To je malo, mislim, dete malo. Znači, vi kada izvedete dete u park, pa bude recimo 2-3 sata tamo, odmah dođu kod doktora i kaže, evo, prehladio se. A mogu da zamislim to dete tamo, ako je zaista dete bilo napolju, prvo opasnost od hipotermije, odnosno od prehlađivanja, jer kao zinat i kiša je bila, i hladno, i vetar, i još ako to dete bilo slučajno u kontaktu sa nekom vodom, ta temperatura tela se još više oslobađa. Mi imamo taj neki gore centar u mozgu koji zove hipotalamus, koji pokušava da održi našu telesnu temperaturu, ali ima svoju granicu, a pogotovo kada se deči, taj centar nije dovoljno razvijen, on je vrlo labilan, zato se deca lako prehlade, lako se i zagrije, ali se nažalost i mnogo lako prehlade. Tako da je to jedna opasnost. A druga opasnost je od dehidracije. Svi znamo koliko deca moraju da piju tečnosti, jer je veliki deo tela, dečeg tela je voda. I našeg, ali dečeg pogotovo. Dakle, to dete bez vode
može da bude jako lošem stanju. Našeg je 60-70%, je li tako? Jeste, kod njih još više, da. I hrana, ali dobro, bez hrane može duže da se izdrži, ali bez vode jako malo. A treće, stvar možda i najvažnija, zamislite psihičko stanje tog deteta. Dete se izgubi u stanu, kad nestane struja, pa se oplaši. Mogu da zamislim u kom je stanju to dete, da li u šumi, gde je... Samo se nadam da negde gde ga možemo naći, to bi bilo. Tako da zaista to su sve neke te opasnosti koje zaista realno prate. Sve što više vreme prolazi, sve veća šansa da to dete negde iznemoglo. Mala je ona suviše da bi ona mogla recimo da se snađe. Znate da negde, ne znam nija kako može se snađe u šumi, ali negde da sedne, da nešto, nego to... Filip stalno ponavlja gusta šuma šiblje. Da, da šiblje. Ne, u Srbiji je pre svega šiblje. Ono dron ne može da se prođe. Usnimi bez problema. Kada je taj stres u pitanju, kada su deca mala i traume kao takve, onda ovo... I to obara imunitet, a ostavlja i tragove. Daj Bože da se sve završi dobro, pa radovali bi se svi da to dete bude u stresu, samo da bude živo. Hoću ovo da pitam, što smo mi kroz neko policijsko iskustvo i kroz neko iskustveno znanje prošli, a to je odnos sa decom. Kao lekar koji se bavi decom, odnos sa decom. Da, jako specifičan, da. Specifični su stvarno posebna bića. Mi ih često, ne to malo, nekako ne shvatamo ozbiljno. Zato što mislimo, zato što nemamo iskustvo. Ali nemamo ono što oni imaju, ta iskrenost. Oni su jako pametni, samo nemaju iskustvo. I nekad su, zato su tako dobri. Kasno ih mi malo i pokvarimo. Da su iskreni. Jasno, što rekao profesor Jerotić, što ste rekli. Pokojni je zaista, deca, znači oni se rađaju s inteligencijom, rađaju se s temperamentom. Inteligencija ne može da se popravi, pa ni temperament. Može čovjek da stekne znanje, obrazovanje. Ali ko se rodio inteligentan, takav će biti. Ko se rodio temperamentan, takvi će stalno biti. Može da pokuša kasnije malo nešto da suzbi, ali kada će taj temperament da bukne. Tako da deca nisu zapravo prazne. Jedna tabla, pa sad mi kao na tisp. Oni imaju sve svoje. A mi treba, naša uloga, naš zadatak je da učinimo da oni, da to pratimo da izrastu u prava bića. Ali stres je nešto što zaista može njih mnogo da suzbi. Nažalost, oni jako to teško podnose. Nisu zaslužili i oni nisu spremni za to. Mi smo googlili, nas mogu da muče psihički, pa ćemo lakše izdržati. Dobro, mi smo zreli i možemo da racionalizujemo neki problem, da ga svedemo na neku banalnu činjenicu i da idemo dalje. Deca to ne znaju. Oni su iskrena i progutaju sve što dobiju i bude... Mogu da vas zamolim za jednu racionalizaciju ove situacije? Ne za kraj, nego pred kraj, a to je to da vas dvojica, čini mi se da je temperamentima, malo ste različiti iskustveno, a i po pristupu. Ne, ne kritikujem. Ti znaš činjenično stanje, a on to negde sa druge strane sagledava kada su deca u pitanju. Dajte nam neku meru, kako razgovarati sa decom? Kako pričati sa decom? Žarko je rekao, strogo. Ne strogo, nego dete moraš da naučiš svakodnevnoj rutini. To sam hteo da kažem. Ali dete kao dete, ako mu daš malo više, deca su i onda bezobrazna. Deca su surova u komunikaciji između sebe. To je instinkt za preživljavanje. E sad dete kad malo pretera u tije, moj sin je imao običaj da gura prst u one utičnice. On je strah. Mene je bilo da mu se ne desi našto. Povuko na tatu, volio pa. I ja malčice pod dupencet, ono još pelenice imao i neće. I da ništa mu ne gura već. Saša, daleko od toga da je to bilo nešto... Naravno. Tvoj način? Pa, ja se slažem. Ne možeš ti se detetu objasniti da je to struja koju izmislio čika Nikola Tesla. Pa to je vrlo opasno. Jedna struja možda je zove pakotina trećeg stepena. Tako je. Zavisno je nešto, mora čovjek da bude nekada, postoje deca, znate, nekada deca prosto traže da im vi to kažete. Mi smo dužni. Ako on stvarno stavi, znate, ručak koji gleda vas, pa on traže da mu je kažete, ne. Provocira mi. Deca traže da im se postale granice. Ja pričam o drugoj stvari. Poverenju i nepoverenju u svet koji te okružuje. To je ideja o kojoj sad ovog trenutka pričamo. To je najteži deo i roditeljstva i ove situacije o kojoj sada treba da donesemo zaključak. Jeste, jeste. To je najteži. Ja gledam sad aspekta pedijatra. Volim kad mi roditelji kažu, on je stekao poverenje o mene, bilo kog pedijatra. I to mnogo znači. I to ne smije čovjek da to se jako teško stiče. Znači kad vas gledaju onako onim okicama, oni idu srcem. Idu time. I to je ono što ne smemo da poljujemo i ne smemo to da izgubimo. U tome se i razlikuju od nas. Kasnije će se oni pokvariti, život će ih
pokvariti, mislim, djecu treba maziti. Kasnije će oni postati Jelena, Boško, Žarko, vi... Treba ih maziti, zato ima ona izreka, kaže... Izvini, Boško, Jelena, nemoj ti nisi bolj. Kažu, djecu treba maziti kad su krive, jer će ih život kažnjavati kad nisu krive. Znači, to tako ispade... Ali ih naviknete na pogrešan sistem. Objasni mi ovo, baš mi se svidjelo. Djecu treba... Treba maziti i kad su krive. Treba ih razmaziti. To su voljena deca. Kaže, razmaženo dete. Neka je razmaženo, to je voljeno dete. Da, to je ulog koji im date, sa kojim idu kroz život mnogo sigurniji. Ko će ga drugi maziti nego mama i tata? Evo, sad, i posle muže žena. Dobre, šta... Hoću to da pitam na kraju. Ništa mi drugo ne ostaje. Ja znam čemu si. Ja nadam i šta bi volao da odzvoni tokom ove emisije. Svi mi. Kako ti razmišljaš u prilog ovome, Saša? Mislim, me podsjeća na neki ružan film. Zato, često mi je prigalama te neke filmove, da kažem. Ali ima tih filmova koji se na kraju preokrenu. Ali bih volio da bude taj happy end. Volio bih da se nešto desilo da dete negde u nekoj zatvornoj prostoriji. E pa to, kao pedijator, ona može da držiti... Makar tražili i sve pare ovog sveta, da im se daju samo da se to dete vrati mami i tati. Ona može da sada, ako negde je izgubljena, ona može još uvek da bude dobro, okej, hipotermično, ali može da bude dobro ako se negde sakrila. Može, ali sve što vreme više... Ona može da bude i konfuzna, može da bude... Znači, to je opasna ta dehidracija, ta hipotermija. Da, oni ne znaju sami da zadovoljaju žeć. Ne znaju kako će. Ona je prohodala pre par meseci tek, valjda, dva meseca. Da, jeste, jeste. To je bebica. To je dete koje još ne priča, dobro, još ima vremena, ali taj njen imunološki sistem sigurno, ne mogu da skinem pogled, još ona slika sa onom dudom, ono zaista čovjek u srce da se pocapa. To je ono što smo svi jutros kad smo ustali, ja ne znam, ali ozbiljno, svi jutros kad smo ustali, ja mislim da smo svi pogledali, prvo da vidimo da se nije... Prvo smo to gledali, da. Ja na telefonu to imam uključeno i stalo šalju mi poruke, da. Ne znam što da kažem, protok vremena ne ide u prilog, samo to mogu da kažem, a ovo ostalo je... u Božim rukama, što kažu, ne znam. Stvarno je jako teško. Ja sam vam metodološki objasnio kako treba raditi. Da, to je zato kad dva stručnosti, sva dobra volja nisu dovoljni. Što bi se reklo, sa najboljom nadom, toliko za danas. Mi odavde, a toliko za danas se zove i film gospodina koji je došao ovde, kažu najbolji film koji je ove godine bio domaći na festu. Neki od onih glumaca kažu i najbolji film ove godine. Mi smo izbegli nekako muzički numer od početka do ove emisije, zato da nekako nisu... Ali ajmo sa jednom... Ovo 1500 ljudi, to ljudi primite sa teškom rezervom. Nemojte to. To je na sudu, znate što tata i mama se podžembeljaju, pa onda jedno drugo muzimu... I mene je to zbunio. Oni to sve vode kao otmice. Ali realno, Žarko, koliko otmice? Nema, bre, kad je ovo ljudi bilo? Zato i mene zbunilo. Ova situacija... Sve se sveća samo ono iz Jerkovića pre 10 godina. To su sporadični slučaje. 90. godine bila su neka dva brata Timotijevića koja su otimala decu, a majka pregovarala o uzimanju love za vraćanje dece. Ali smo mi to izregulisali vrlo brzo s njim. Ono što me veseli, ovdje bi stao, ovo stvarno se ne dešava. Mi smo bezbedni što se toga tiče. Ja odgovorno to tvrdim. Dobro. Reci srećo. Ja sreću uvodim kao nešto što može da u ovoj situaciji pomogne da dete bude pronađeno i da se desi. Izvolite. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.